Što radiš to? Rekli mi da gledam Ćoše. Ma ne to, Ćoše mi, Lenino Ćoše. Peta avionska linija po redu iz Niša za godinu dana. Poslednja do Bratislave, koju otvara najveća low cost kompanija na svetu, Ryanair, pruža mogućnost da kao sav normalan svet letimo za male pare, za svega 2444 dinara. Neki će sada reći, baš nam treba da letimo, mi nemamo ni za leba, a da letimo u Bratislavu. Dokle god tako razmišljamo, neki od nas nikuda neće ni poleteti. Umesto da mi se okrenemo ka mogućnosti da zaradimo 2444 dinara, pa da odemo da vidimo prelep grad, ako već do sada nismo, jer nam se pruža mogućnost, em da letimo avionom, em da vidimo Bratislavu. Druga dobra stvar u ovoj priči, u stvari to je prva dobra stvar, Niški aerodrom Car Konstantin se polako diže na noge. 5 letova za godinu dana, malo li je? Nije malo, ali se malo o tome priča kao o dobroj stvari. Kada se samo setim onog nesrećnog Forlija u Italiji kao prvog jeftinog leta o kojem smo, odnosno su, gradski funkcioneri pričali svakodnevno, a grad je u to vreme izdvajao 14 miliona za subvencije. Građani su plaćali kako bi neko drugi mogao jeftino da leti. Čisto da podsjetimo, grad više ne izdvaja 14 miliona, a sa aerodroma se leti u 5 pravca. Ja bih do Bratislave. Za sad toliko novca mogu da skrpim. Radnici Gorice prekinuli protest i pristali na lanč pakete. Ljudi nisu krivi zbog situacije u kojoj su se našli da 8 meseci ne primaju platu, kaže gradonačelnik, a pare iz grada legle na njihov račun do dinara. Legle one, ali i odlepršale negde, zbog čega gradonačelnik Niša Zoran Perišić krivca pronalazi u menadžmentu i tvrdi da menadžment Gorice već duže vreme u javnost plasira pogrešnu priču kako bi pobegao od odgovornosti za svoju nesnalažljivost i nesposobnost, pa i bahato ponašanje ako baš hoćemo. Problem mora da se reši, tvrdi gradonačelnik i spominje dokapitalizaciju preduzeća kao jedino moguće rešenje. U međuvremenu grad odlučio da pokrije blokadu Gorice, da izmiri sve zaostale plate od avgusta prošle godine do danas, da reprogramira dug prema Medijani da preuzme kreditnu obavezu. Razmišljam nešto na tu temu. Ispada bolje da budeš loš nego dobar. U Gorici dobili pare, a nisu isplatili plate. U Medijani nisu dobili pare, a isplaćuju plate. A zašto je svojevremeno Gorica izdvojena od Medijane bez ikakvog razumnog razloga? Da bi neki ljudi bili direktori i da bi neko mogao da se uposli u administraciji? Hoću da ne verujem, ali sve govori u prilog toj konstataciji. I ko na kraju balade ispadne grbav? Gorici se pomaže, jako, zbog radnika, jer oni nisu krivi. A odgovornost onih koji su krivi, šta će biti s tim? Doduše, gradonačelnik reče da će biti smenjeni. To je najmanje što može da im se dogodi. Smenjeni će otići na neka druga mesta da kvare neke druge firme. Mislim da bi reč odgovornost trebalo nešto drugo da podrazumeva. Mnogo ja nešto mislim, a to ne valja. Pametovanje nikome nije Bog zna koliko koristilo. Mnogo je bolje kad drugi misle, a ti im se samo smeškaš, klimaš glavom i primaš platu. Što je filozofija svakog prosječnog Srbina. Moram da spomenem elektrotehničku školu u Nišu, iako nije baš pala u oko javnosti. Ova škola uvodi novi obrazovni profil od naredne školske godine, zvanje električar. Prate potrebe privrede, kažu. Konačno smo se dosetili da deca treba da se školuju za zanimanja koja su nam potrebna. Da ćemo tu decu posle završenog školovanja moći i da uposlimo, da neće morati da se prekvalifikuju, da nećemo biti u prilici da nam profesori recimo rade u kafiću ili na pijaci, da smo počeli da učimo od sveta da nije važno koju diplomu imaš uramljenu na zidu, nego šta znaš da radiš. Još da shvatimo i mi, a i naša deca, da je bolje biti električar sa punim džepom nego menadžer sa praznim i sa stažom na birou za zapošljavanje.
Na paradi maturanata ove godine maturanti plesali, a odrasli se svađali. Ni dan pre parade nije se znalo gde će plesati. Ministarstvo dalo preporuku da paradu organizuje Eko tim reakcija, grad da to učini Launa iz Jagodine. Stigao i dan za plesanje, pa je više od 1000 niških maturanata zaplesalo kadrilu staktove Štrausove muzike na dva mesta, na Trgu Kralja Milana i u Parku Sveti Sava. Što se maturanata tiče, njima je svejedno gde plešu, bitno je da se raduju tom danu, iako ruku na srce svima je bilo malo žao što su odvojeno. Pa svi su maturanti i uvek su bili zajedno. Sve u svemu prođe i taj dan, ali ostade mrlja na njemu. Maturanti su u svojoj mladalačkoj nezrelosti pokazali da su zreli od odraslih. Kao i u svakoj drugoj prilici, što bi rekli klinci, matorci su i ovoga puta pokvarili doživljaj. U više od 40 gradova i mesta širom Srbije sa oko 250 događaja u subotu održana Noć muzeja. Od silnih raznolikih događaja ja bih izdvojila jedan pomalo neobičan. Novinska agencija Tanjug je u okviru Noći muzeja otvorila svoja vrata najmlađima i organizovala radionicu na temu kako se pravi intervju. Novinar Tanjuga Marko Petković pričao je znatiželjnim školarcima o intervju kao novinarskoj formi, svom novinarskom iskustvu, kako se priprema za razgovor sa sagovornicima, a deca su želela da znaju da li moraju da završe fakultet da bi se bavila novinarstvom i koliko novinari zarađuju. Pametna dečica. Nemaju pojma o novinarstvu, a znaju da postave prava pitanja. Treba li da završe fakultet kako bi bili novinari? Da, ali nije bitno, rekla bih ja. Ako imate sve ostale argumente u džepu, na fakultet ćemo malo da zažmurimo. A koliko novinari zarađuju? E pa sad, komplikovano pitanje. Zarađuju oni, nije da ne zarađuju, ali ih ne plaćaju. Uostalom, da pređemo na neko lakše pitanje. Kao, na primjer, ko vas oblači, frizira i sređuje za emisije u kojima u prvom redu mora da se bude lep i privlačan za oko? Ko će da te sluša ako već može da te gleda?